Građevina Milina, jo, pozdrav za naše spasioce i ronioce, Svaki dan radim na građevini, da imam para, nisam u nemaštini, veta tiša hladno, po vodi i blatu, 40 neku hiljadu, ja primam platu. Gdje je tu standard, 500-600 evra, samo obećavaju, lažu na stebra, nek dođu da vide radnici šta rade, pice i guzove, muda da raslade, u skupštini je toplo, piju i jedu, bole njih kurac, za građevinsku bedu, dođu na gradilište, samo se slikaju, u vestima, medijima, gluposti pričaju. Dođite političari malo da radite preko naših leđa, karijeru gradite, dajte 500 evra platu da imamo za građevinu, realno da mirno živimo, jo! Po kiši, po blatu, radim i mučim se, Milina građevina, biće bolje, ne dam se, po kiši, po blatu, radim i mučim se, Milina građevina, biće bolje, ne dam se, Komagarci, konj, životinje vredne, plemenito radiš, a plate su bedne, voda i struja, porez komunalije, telefon, odvodnjavanje, živote sabije, radiš bre pošteno, sve treba platiti, budžet puni država, ili će te kazniti, teška građevina, u šumi radi metrice, radiš u rudniku, zbog jebene dnevnice, armatura temelj, grade se mostovi, 10 sati radiš, beže ti snovi, rade i spasioci i naši ronioci na Savi, brodovi u vodi, stubovi, valjci i buldožeri, ruke hidraulične, bageri i kranovi, mašine su svemoćne. Težak, brate, život na građevini, ćutiš i radiš u takvoj Milini, Po kiši, po blatu, radim i mučim se, Milina građevina, biće bolje, ne dam se, po kiši, po blatu, radim i mučim se, Milina građevina, biće bolje, ne dam se, Da, brate, to je građevina, da,